Surprise, motherfucker! Pozdrav ljudi! Šta imaš šta imaš šta se radi? Dobro, došli novi video našem YouTube kanalu. Jesam se umorio, jebim ti sve. Aj po svoj instrument i učim da svira harmoniku. Po svoj instrument? Jebu, sve opet me zajemo. Sjebo sti mene. Ajmo sad ovaj video do 4000 lajkova. Ovo nećemo glas. Idemo. Pa ćeš posle pesme. Profesionalac! Brate, ja ne znam ni razvlač, ni ovdje ništa, imam neka ovdje rupce. Prvo. Jebe, ti super, brate, ovo ništa ne vidi. Aj ponovno. Ideš drugi prst. Ja sam malo poglup, ne zamjerim. Znači, lijepo se, isprav se ti. Ne možeš harmonik, moraš ovako. Pa ja, da bi ja vidio šta sviram. Isprav se. Evo, ispravio se ja. Spusti ja ću. Pa kad ćeš kak ne znaš kak? Znam, profesionalac. Pa standard, opust ruku. Opust. Je to ko kad ga razgibavaš? Hej, hvala. Opusti. Aj, može. To ti je skroz Pusti! E, vidiš da nije, pa čekaj, kako će da pokaže. Lijepo, opust lagano. Sve što znam. Opust palac, skuškaš ga ovako. Dobro je, opustio sam ga. Kako tak? Svi sam pušten palče. Ruk lijepo stav. Da, ovako. Ideš. Drugi. Aha, čekaj, prvo dobu. Jebim ga, brate. Dobro, izduvamo. Čekaj, polako. Bez trilera, skoro su bez trilera. Ja sam mi triler, svi Ne znaš ti ništa. Ja, profesionalac. Daj, gledaj, krute pomoć. Koga, tebe i nju. Gdje u harmonike, harmonike. Aj. Ideš, znači drugi, treći, prvi. Bravo, brate. Ajde da prvo to naučim. Ideš, opust Lagan, link. Jebot, ne ali ideš, Znam, pogriješio. Jebo, ti ne možeš zapam 2 tona, da. Ne vidim šta ja sviram. Jebot sebe. Zna, pusti profesionalca. Ne čekaj, znam, ja sam zajebao s tobom, Bože pomoć, ti misliš da ja sad ne znam. Bože pomoć, brate. Ali rekao sam, ti glup čovjek, ti ne možeš zapamati stvarno. Glup, ja. Aj, razvuci. Evo ga! I ti ne možeš to zapamati. Pa ja bi to iz prve zapamtio. Pa jebo ti sebe. Ideš. Znam, što sam naučio. To znači ide. Dele. Sam že. Ali prebaceš. Aha. Koga sviram da cijeli skali? Ono, znam što. Idemo, znači. Evo ga. Pusti sad ja prebrza to. Čekaj. Aha, čekaj, ja, ne možeš ti u glavu da brate moju klubu pojesti. A moraš lijevo, bre. A brate, pa nema tu brzin koji ti, Pa ja nije to vidim. brzo uopšte, viš da ga je pola. To je taj zvuk kad ugadim C-dura. Ovako. Čekaj ponovo. Gute! Aha! To je to kad profesionalac uči. Onda. Znam, terer. Znam, ide. Kad sam ovako došao. Ideš treći. Znam. Ide ovako, čekaj. Ali onda... Stan, pa de... Razvuc, ja ću pokazat, pa de čekaj. Šta drkaš sam, krute? Što diraš? Jebo sebe, vi ne znam moje ruku okrenuti. Te razvuc, šta je? Evo, 3, 4, sad.
Što diraš? Pa pus, ne pravi s tim! O, pus, daj pus! Evo. Aha! Evo. A daj, nema znaš ritima, pusti ga nekad. Jeben ti super, aj stav ruku kako se stavlja lijepo. Šta? Kako si došao tu? Ispravi. Joj, ti je... Teo, pus moj... Bemio Mike, udari! Prš! Bem, gdje glup. Nemu... Mene zovu glupo te Puza ja prvu profesionalca. Ne vića mi služaj profesionalca. I došli servis, nađa se... Hoće odavlja svirati, ja hoću iz ove intonacije. Pa da, to isi... A već sviram, na? Pa ja to namjerno, brate, ja se zajebam. Spustim ovako i jebem ga, ja, slušaj sad. Nije. Ovdje ti dobar, brate. A ovo? Aha, pusti da gledam malo. Kojim prstom ovim? Ja. Aj, ne moraš trilat. Eto, bez trilera. Svirat ćeš bez trilera, ta. Ajde razvuc! Ne. Ajde za mene, nikada se promijeniti neće. Ajde razvuc, ne, ajde ovako. Nikada se promeniti neću. Nije harmonika, zato je učit ćeš sljedeći put malo više. To je to što se tiče ovo, sljedeći put će biti bolji, valjda će naučiti. Čekaj da ima osnovno. Valjda će naučiti. Čekaj, naučio, ja. Sljedeći put učiš. Ne. I znam na pilke to ono. Sljedeći put uči ovo. Pa onda onaj tam. Pa onda. Gdje ima nešto pokaži. I tako to je. Smijeva nešto pokazati. Gledajte ljudi ovo. Ba ti. Bravo. Aha. Slušaj, ja sam se ja zanio, brate. Zanio si ja, otišao u kurac, držao.